Potpredsednik vlade Dritan Abazović saopštio da je predsednik Crne Gore Milo Đukanović vraćanjem zakona na ponovno glasanje dao sebi žuti karton. Vraćanjem zakona na ponovno glasanje Đukanović dao sebi žuti karton. Ako prekrši ustav, smenićemo ga, napisao je Abazović na Twitteru. U međuvremenu se oglasio i premijer Crne Gore Zdravko Krivokapić, koji tvrdi da Đukanović ne dozvoljava mirnu tranziciju vlasti u Crnoj Gori, te da nastavlja u višegodišnjem maniru da zemlju tretira kao svoj feud. Ističe da Đukanović na ovaj način krši ustav i igra se s građanima, njihovom imovinom i pravima koja proističu iz ustava.